Poštovani gledalci, magazin In kanal televizije Pink i ovog subotnjeg poslepodneva sa vama. I danas ćemo se u ovom studiju družiti sa četiri žene. Takve emisije su meni omiljene kada žene ogovaraju muškarce, tako će biti i danas. A na temu današnje emisije me inspirisao nedavni intervju, odnosno ljubavna priča pisa Ive Andrića koji je izašao baš u magazinu Story. Tačnije, prilukom je naslov te priče koje kaže od prave se ljubavi ne može pobeći. Oni koji ne znaju, samo ću ukratko da kažem da je Ivo Andrić govorio da je on svoju ljubav svog života čekao čak 30 godina i da se prvi put oženio tek u 66. godini života. I tad je naravno doživio onaj svoj veliki uspeh, ona je bila sa njim na dodeli nagrade, Nobelove nagrade. I meni je stvarno to fascinantno da je on čovek provodio vreme u društvu žene 30 godina, tačnije žene i njenog supruga. Čekao trenutak kada je njen suprug umro i tada je on zaprosio i ona mu je postala žena. I tako sam ja odlučila da današnja emisija nosi naziv Najlepši ljubavni saveti. I mislim da će ona biti dovoljno inspirativna za one koji čekaju svoju pravu ljubav ili za one koji su već dugo u braku ili u vezi sa svojom pravom ljubavlju i koji veruju u tu ljubav zauvek. Ajmo prvo naravno TV prodaja, pa odmah uvodim gošće. Dakle, tema današnje emisije od prave ljubavi se ne može pobeći. Inspiracija je nedavna ljubavna priča Ive Andrića na koju nas je podsjetio magazin Story koja je bila fenomenalna. I zato ćemo danas čuti neke od najlepših ljubavnih saveta. A njih će davati žene koje su u vezi, koje su bile u vezama, koje su pronašle svoju pravu ljubav, koje možda baš za njom tragaju ovih dana. Ajde prvo jednu glumicu dovedem, pošto su pevačice u većini. Dakle, glumica Vjera Mujović. Jedan aplauz za nju. Zdravo i dobrodošla, Vjera. Samo te pitan kratko, tragaš za svojom pravom ljubavlju ili si pronašla? Vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Izvoli, sedi, kakav diplomatski odgovor. Književnica Jasmina Ana. Dobar dan, dobro došli. Vi tragate još uvijek za pravom ljubavlju? Ja tragam. Da vas publika vidi. Moje vreme tek dolazi. Vaše vreme tek dolazi, vi kao vam je Vjera, izvolite. I hoćemo pevačice zajedno, može? Stoja i Katarina Živković. Da vam kažem, sa pevačicama sam nekako familijarna u ovoj emisiji. One mi dođu kao domaćice. Dobar dan, dobro došla, jeste dobro. Samo kratko, pronašle pravu ljubav ili još tragate? Ja... Hvala Bogu, pronašla. Pronašla. Ti? Ima vremena, ima vremena. Što bi rekla Jasmina Ana, eto ja bi se složila sa njom. Ima vremena, aj sedite onda. Ovako. Čekajte prvo da vam nešto poklonim za siguran imunitet. Ili ako tragate za pravom ljubavlju, ili ako ste je pronašli, nije vam loše da imate pored sebe nešto što će vam obezbediti zdravi život. To je efomer. Dakle, koji kaže da se zdravlje nego ističe samo dobrim i pravilnim navikama. Ekomer plus omega 3 je vrhunski prirodni dodatak ishrani i pravi izbor dobrog zdravlja, kvalitetnog života i mladalačke vitalnosti. Slobodno stoje iz vucišta ima. Ekomer plus omega 3 svojom idealnom i potpuno prirodnom formulom snižava vrednost masnoće u krvi, reguliše povišen krvni pritisak, poboljšava cirkulaciju i pruža vrhunsku zaštitu srcu, krvnim sudovima i našem imunitetu. E, divan si bila promotor. Čekaj da pokažem sve. Jesi dobro osjećaš ovih dana? Ja, fenomenalno. E, dobro. Onda to pokloni nekom drugom. E, ovako. Ja sam već napomenula na početku emisije, to je bilo pre nekih 7-8 minuta, da jedan od možda najlepših naslova koje sam ja pročitala u magazinu Story glasi od prave se ljubavi ne može pobeći. A to je bio naslov koji je krasio ljubavnu priču o Ivi Andriću. Tačnije je da je on čak 30 godina čekao svoju pravu ljubav. Sve vreme se sa njom družio i sa njom i sa njenim tadašnjim suprugom. I onda sačekao trenutak kada je čovek preminuo i onda je on tu ženu zaprosio. Tek u 66. godini, što je isto fenomenalno. Znači, to me podsjeća na onu knjigu Ljubav u doba kolere ili na film, gde je on čovek isto čekao svoju ljubav. E sada... Ja sam vas... Šta si rekla s tobe? Ništa. Slobodno. Rekao, da li je bio veran cijelo vreme? Nije, pa ne, nije bio veran. Mislim, nije bio pronašao. Ne. Ne kažu da mu je to bila jedina žena, ali da mu je bila prava ljubav. E sada, ja sam pitala u životu čekali ili ste sačekale pravu ljubav, to ste mi rekle, vrlo diplomatski do duše, kako koja. Inače u vašim ljubavnim pričama, jeste bile sklone tome da bežite ili da jurite? Dakle, da kažem. Koja će?
Ajde, stoja. Si bežala ili si jurila? Pa bežim je dan danas, tako da... Kako bežiš kad si pronašla? Pa dobro, jesam, ali uvijek sam rezervisana. Tako da nisam tip žena koja juri. Obično su ti koji mene juri, da. Znači, ne prilaziš nego prilaze? Pa normalno. Pa normalno. A što je to normalno? Pa meni je nenormalno za ovo vreme. Ono što se dešava. Tako da kažem, da muškarci bukvalno nemaju... Jednostavno je nešto se dešava da su žene te koje moraju da preduzimaju, jel tako, slažete? Da. Preduzimaju... Evo, svi klimaju glavom, i starije dame i mlađe dame, svi klimaju glavom. Prvi korak. Uvijek sam bilo pravo. Da, da. Dobro. Jurite ili bežite? Pa ja sam uglavnom bežala, pošto mi uvijek bilo strah da se vezujem. To je moja dijagnoza i... Super si rekla, to jeste dijagnoza, da. Imaš strah od vezivanja. Da, da, imam strah. Baš suprotno, ono, žene obično vole tako nešto da imaju stabilne veze i da se vezuju. Mene uvijek bilo nekako strah od ovog zarobljavanja i to je u principu da. Ali kad bi se pojavio neko dovoljno ovako, da me dovoljno motiviše, ne bi bilo problema da ga jurim. Jesi ti sada... Sada si slobodna. Slobodna, da. A znaš li, Duška Jovanić je tu imala jednu fenomenalnu rečenicu, sad ću da je citiram, koja je rekla, žene nađu princa na belom konju, a onda pozovu hitnu pomoć. I onda princa spasi. To je neka tvoja priča, u stvari. Vjera, juriš ili bežeš? Ja bih samo htjela da kažem ono što si malo pre rekla, čekam ljubav ili sam dočekala. Ja mislim da ne treba čekati ljubav, nego treba živjeti život, pa će se onda dešavati. Ljubav i dolazit će, odlazit će. Ljubav je velika sreća, tako da ne može da bude konstanta u našem životu. Tako da volimo, da patimo, da se zaljubljujemo, odljubljujemo. Sve pomalo. Tako ceo život, pa bilo bi nam dosadno i onda bi nam i taj čovek... Ako govorimo o partnerskoj ljubavi, da se to kaže, postao zamoran. Zamoran, dosada sam htjela da kažem. A tek mi njemu. A tek mi njemu, naravno. Ali ti si imala tu jednu fenomenalnu rečenicu gde si citirala Hamleta. Uvek biti spreman. Biti spreman, to je sve. Znači, biti spreman, to je sve. Što znači, biti spreman da se ta ljubav pojavi u svakom trenutku. Tako je, biti spreman za ljubav. Da. Dobro. Znaš zašto? Moja drugarica je rekla, ona je to metaforično rekla, da uvek imam frizuru. Nikad ne znam gde će se on pojaviti i kada će se to... To je ovo, u stvari metaforično. I da ne jede luk nikad. Da ne jede luk, to mu je nešto... Znači, ima spremnu frizuru i da ne jede luk i da uvek bude spreman. Dobro. Katarina? Pa ne znam, ja se možda slažem sa njegovom konstatacijom to da se od prave ljubavi ne može pobeći i ne treba bežati. Mislim, ne znam, bar i ja ne bežim od prave ljubavi. Mislim, sad ono, budući da sam, eto, mlada, još uvek neudata, moglo bi se reći da još uvek čekam tu neku pravu, iskrenu ljubav. Dobro. E sad ono, da ne budem kontradiktorna s obzirom da... Pa si u vezi dalje. Jel Bani dalje aktuelan? Htela sam da se nadovežem. Ajde, nadovežem se. S obzirom da sam u vezi, da sam emotivno ispunjena, moglo bi se reći da još uvek sanjam opet o toj nekoj pravoj, nesebično, iskrenoj ljubavi. Ili ti ljubavi za ceo život, kako god. Vjera, što si ovako kao? Ne. Zato što sam u vezi, a Sanja, je li to? Kako li će Bane provo da to leriš? Ja bi te prebila posle ove misle. Pa ne, nema potrebe. Ja jesam u vezi, ali mislim da svaka žena opet sanja nekog idealnog muškarca. Uvijek postoji ono ali. Uvijek postoji ono ali. Nije našla idealni. Da, dobar je on, ali ma treba meni tu još nešto. Bane, odmah da si ovo. Bane, nemoj da gledaš ovo. Bane, ću ja da pošaljem SMS. Dobro. E, ovako, najspremnija žena, kažu, i kada dotira liniju i kada se pojavi u kupaćem kostimu, onda može svakog da obori s nogu na nekoj plaži ovo. Gledajte, gde ćete se odmarati? Samo prvo to da mi kažete. Znate? Ja idem ujutru na more. Sutra ujutro? Crna Gora, je li tako? Crna Gora, Nova Kotorska. Ja ne idem ove godine uopšte, iću tek u januaru. U januaru? Nema veze, čuvaj ovo, što ću ti pokloniti do januara. Ja u julu idem na Adu Bojanu, a u augustu negde jako daleko. A ne. Ti misli taj ti. Dobro. Za par dana Tenerife. Tenerife za par dana. Lepo ćeš se provesti bilo. A sa kim ideš, izvini? Sa kim ideš, izvini? Još se ništa ne zna, jel? Još uvek se ne zna, vidjet ćemo. Da, da, da. E, molim vas, zavirite li ove kesice ovako za simpatično dizajnirane. Kompanija koja vam poklanja danas nešto zove se Be Underwear i Bonati. To su predivni kupaći kostimi.
u kojem ćete uživati, a poklon za sve one koje budu ovih dana sebi kupile kupaći kostim Be Underwear jeste brijač bikini zone. Dakle, devojke se u istom trošku. Pored klasičnih modela, tu su trendovi za leto, mornarski uzorci, neke šare, ja sam dobila tri dela. E, pa i meni je zato taj omiljeni, da ti kažem, ja ću taj tvoj izaberem. Nećeš. Imam ovdje svoj, da sam dobila, ali ću da ga izaberem. Je jako velik. Jao, divno. Oni su tebe gledali pre 5 godina u Grandu i od sada mi je ostalo. Ja ne znam šta se dešava, ja nisam uvijek. Nisi. Ali stvarno želim da pohvalim ovu kompaniju, tako da je pogodila je nekako, čini se svakog od nas. Samo meni nije pogodila ličina. Sve je moja boja zelena. Da vam kažem, Jelena, devojka koja radi u ovoj kompaniji i koja to sve bira, mislim da uvek pogodiš. Ti dobila lep. Da, jes, divan je. Baš mi se dopada. Dobro. E, moram, ja nešto lično da vam poklonim. Sve tako da vam ispoklonjam, ali možete da idete kući. Ajde, to je lepa emisija. Ovako, pošto sve izgledate super, ali svaka žena uvek misli da je treba još malo ovdje da se oduzme, ovdje da se doda, ovdje da se učvrsti. Ja sam pripremila DVD sa vežbama, koje traju 20 minuta. To je ta mala kesičica tu negde. City Records i magazin imam poklonjaju DVD koji se zove Vežbite zdravo, mršavite lako. Dakle, svaki dan 20 minuta, taman izbaci Baneta iz kuće i eto ti. Niko ti ne treba osim mene. Hvala, fenomenalno. Ja sam već počela se bavim sportom ozbiljnije. Vidjet ćete na jesen. Tako da nosim na more tvoju. To tako, da me nosiš sa sobom uz mobilni telefon. E, da ne bi bilo da stalno, mislim, to sam imala zamirke na mom portalu, mi stalno šalju, zašto stalno gosti dobijaju poklone, zašto ne dobija publika? Ja sam odlučila, pošto sad je uskoro kraj sezone, da i njih obradujem. E, se slažete? Da. Tako da je publika ovoga puta dobila DVD, ali ne samo DVD, nego da vam se odužim, dobili ste i fenomenalnu anticelulit kremu koja je moja omiljena krema, zove se Skeindor. Severinina i moja omiljena. Radi, samo da vam kažem, pošto je koristim svakog dana. Jao, kako su mi lepe promotorke, pogledajte. Hvala vam! A mi nismo dobili tu kremu. Pa vama ne treba krema. Da ti kažem, danas sam odlučila da budem široke ruke. Pa da je malo i publika nešto dobije, na to sam mislila. Naravno. Pošto je tema emisije Najlepši ljubavni saveti, kaže da je jedan od najlepših ljubavnih saveta, ili možda najboljih, kaže da ukoliko vam se omakne, tako piše, sad ne znam da li takva stvar može uopšte da vam se omakne, ali da, prevarite svog partnera, pazi, omakne vam se pa ga prevarite, da dobro razmislite pre nego što mu priznate. Često je tema u ovoj emisiji bila da li treba priznati prevaru ili ne. I ajde da absolviramo nekako danas. Treba priznati ili ne? Ne. Nikad negirati do kraja. Šta kažeš, Kaća? Šta je rekao? Kaća se otvori danas? Ne, negirati do kraja. Mislim, to je neko šalu na stranu. Mislim da tim priznanjem nećete dobiti ništa, pogotovo ako planirate da nastavite vezu sa tim partnerom. Znači ti nisi priznala? Ma da opet, ne, nije... E, sad bih ja opet da se nadovežem. E, sad ne bih da... To je samo priznanje, ono oba. Da. Dovežem. Ne bih sad da glumim neki moral ili još gore da budem lažni moralista, ali smatram da ako ste sa jednim partnerom, trebate da budete sa tim partnerom, ako osjetite potrebu da budete sa drugim. Okej. Desilo se. Ako osjetite potrebu da budete sa drugim muškarcem, bolje raskinite sa ovim, nekako bivate pošteniji prema partneru i tim budućim potencijalnim i prema sebi. To je neko moje mišljenje. Znači ne priznavati. Nikako. Dobro. Vjera, kako stavite? To nije tako jednostavno. Ne, čao. Stvarno mislim, to nije jednostavno. Nikad niko ne govori o tome kako je onom koji je prevario. Treba živeti sa tim, a ne kazati. Tačno. To je pod broj 1. Pod broj 2, mislim da ljudi govor nekada priznaju da bi sebi olakšali, a pod broj 3, onda oni jako povrede tu osobu koja možda i nije imala veze sa tim. Jao, Vjera, pa šta sad? Pa ništa. Da priznamo ili ne? Ja ne mogu tako crno-belo. Ne možeš. Nego da tražiš opravdanje ako priznaš zašto si priznala ili ako ne priznaš zašto si čuvala. Pa dobro, sad onda pitaš da li je ta veza u kojoj si bila, dobra. To je mnogostruko i mislim da je svaki slučaj za sebe. Da. Super si ovo rekla, ovo pamtite. Pamti, snimi, pamti. Da, kao što kažu Francuzi, nema bolesti, nego ima bolesnik. Zato je svaki slučaj za sebe. Tačno.
Jasmina, ti si za to da ne? Ja nikako mislim da istina ubija, a ne laž. To sam u mom romanu Posljednja laž opisala. I mislim da neki put laž može da bude lekovita i da lepo preskočimo taj deo. Molim lepo, malo se ulepša stvarnost i svi su zadovoljni. Da, da. Jasmina, ovako ružičasto. Ako će nema spoleniti. Ne imam ružičasto misli. Ne smo, ja vremeno sam čak pročitala, doduše davno je bilo, kao prevara je lek za brak. Ono, kao malo osvežiš tu. Pa jeste, pa da. Jesi stvarno za to? To je kao dezert. Ne, ne, stvarno. Možda da je dezert koji ulepša... Žene kada dođu u neke zrele godine, one imaju taj stav. Kako da ne? Kako pre da mi bude lekovita? Može osvežiti malo tu monotoniju, onda se vrati i tek tad shvatite da vam je u stvari stalo do tog čovjeka s kim živite. Aha, to je lepo Lukić rekla, onda se vratite u bazu. Ona zove bazu. U geto. U geto. Ja bi... Sasvim nekako drugačiji odgovor, da li mislim kakva sam baš odgovor. Ne, ti da daš to iz iskustva. Ja nikad u životu ne bi priznala to prvo. A kad bi naišao pravi da sad da prevarim, ako se desi, desi, nisam ja kriva. A treća stvar... Bila kriva, normalno. Da se ne lažemo. Tačno. Da se ne lažimo. A treća stvar, zašto bi ja žalila mog... Partnera. A grizla savest, da li sam ga prevarila ili nisam, nemam pojma. Ako i moj partner otkud znam da li je on mene vara. Tačno. Da li se neko pita da li je on mene nekad prevario. E si nekad pitala? Ne, niti me interesuje. A jesi imala situaciju da ga uhvatiš u prevari? Ne. Nikad? Ne. Niti me to interesuje, niti čačkam, niti pitam. Jasno. Moj dragi ima svoje društvo, ja imam svoje društvo, niti on zna moje društvo, niti ja znam njegovo društvo. Pa da si ti opuštena, ne bi ja to tako mogla. Pa, znaš što je mnogo važno? Šta? Žena, čini mi se, da žena, svaka žena treba da bude sigurna pre svega u sebe. Tako. Da ti kažem... Ako ja dozvolim malo da pokažem... Ja mogu da budem ljubavna i to je normalno. Normalno, ono što je zdravo. Da bude malo ljubavna, ali... Ako njemu dam za pravo da sam ja ljubila, da ga pitam ko te zvao, ko ti poslao poruku, gde si bio, kad si došao, kad si otišao, ja njemu dajem u stvari celu tu priču da je meni stalo do njega i on će stalno ići, trčati, lutati, varati, jel tako komentarisati druge žene. Stoje, ti si moje godište. Jeste. 70-ti? Drugo sam ja. Da, malo si stariji od mene, ali svaka ti čast. Znači, mnogo bi stariji od mene. Ja sam dosta sigurna u sebe. Uopšte nije važno kako ja izgledam i da li nekom dobro izgledam ili loše. Svaka žena je lepa na neki svoj način. I žene koje su domaćice i tekako mogu da budu seksibilne i onako otmene. Pa i jesu više od nas, pravo da ti kažem. A da nikad ne dozvole muškarcu da mogu da rade sa njima šta hoće. Bravo, stoj. Kako si ti? Ti deo, šalaju se fatalni susreti koji ne mogu da se svedu pod prevaru. Kao Simon Signor koja je sedela u restoranu sa svojim mužem sa kojim je bila u braku, ne znam, 15 godina ili koliko. I srela Yves Montana, samo je prešla. Sela za njegov sto i ostala s njim do kraja svog života. Eto, vidiš. Dakle, dešavaju se fatalne stvari. Jeste, to je super. Suzana Petričević, glumica, koja mi je bila nedavno u emisiji Ko nije gledao, imala jednu fantastičnu priču. Ja sam je pitala kada su vam prijateljice u životu govorile bravo i svaka vam čast. Ona kaže, ona koja mi je najviše govorila bravo, bravo, je žena sa kojom je moj muž mene varao. Jo, sjajno. To je najbolja priča. Hvala.